Super, super, hvala. Raspoložena na maksimum. Bliži nam se dan zaljubljenih. Reci nam, kako ćeš ti da ga provedeš? Sama u svoje četiri zida. A koji ti je bio najlepši dan zaljubljenih? Evo, koji pamtiš? Šta se dešavalo tog dana? Misli ti ljuta nešto na mene? Ne! Pa ne, stvarno, to je jedan lep dan, divan dan za mlade i zaljubljene, kao što ste vi, lepe devojke i tako. Pa šalim se, pa ne, stvarno, ja ne znam, ja obično radim za taj kao neki datum, ali mislim da ću otići na put. Mislim da ću otići na put u ženskom društvu, pa ćemo nazdraviti onako na obali mora sa čašem vina, dovoljno je. Najavila si album, nove pesme, kada to... Ne, nisam najavila album, najavila sam dve nove pesme. Prva nova pesma će se pojaviti početkom marta, gde ćete svi naravno pozvati na jedan, biti pozvani na jedan veliki onako koktel, bit će spot. Druga pesma je ono u toku, duetska je. I muško-ženski? Muško-ženski duet, ali neočekivano, stvarno, i prosto nemoguće. Mladi ili stariji? Stariji. Miro, večeras su u publici ćerke tvoje, drugarice tvoje ćerke, Milice, ti to drago kad te dođu da te podrži? Pa ja mislim da je moja ćerka isto došla, što je za mene otprilike nemoguće. Relativno skoro je bila svadba. Pa ne bih o privatnom životu pričala. Kakav savjet si joj dao što se tiče? Ne, jednostavno na to ne odgovaram. Miro, nedavno je izašlo u medijima vezano za Cecu, kada ste se predružile i kada nije postala toliko poznata, da je, kada je pobegla od svoje kuće, da si joj ti pomogla u tome da... Da si zato došla? Ne. Ne bih ni to komentarisala, zaista neke stvari ne komentarišem, i ja sam ovde došla u dva jelena da pevam i da radim, i naravno da ispoštujem medije, i tako da ako imaš neko pitanje ono kako treba, ja ću odgovoriti na takva pitanja. Mislim, nisi prva koja me za tako nešto zvala, zaista nemam komentar. Okay. Nemam komentar, stvarno. Ok. Još imate vi pitanje? Mislim, šta? Dobro, Miro, kako si ti u izlasku? Kako? Kako si u izlasku? Gde voliš najviše da se provedeš i u kom društvu? Pa, sa bliskim prijateljima. Sa bliskim prijateljima, ali nikako ovog tipa. Znači, nikako muzika, nikako neki restoran, neko, šta ja znam, neka dobra večera, ali baš ono bliski ljudi. Jednostavno, bez neke velike gužve. To je meni nešto najlepše. A kako bi reagovala kada bi neko došao na ideju da snima film po tvom životu? Da li bi ti se to dopalo, ili koga bi volala, na primjer, da te glumi? Mislim da neće doći do te ideje i nema potrebe. Moj život je, kako da kažem, imao je uspone, padove, svašta nešto, lepo, ružno, ali nema nekih, kako bih rekla, kao što, mislim, više se zaista, filmovi se prave o nekim velikim ljudima kao što je Toma i tako dalje, Zdravković, sve ostalo, ne znam, mislim da bi to bilo... Pa evo, nedavno su objavili da će se sada uskoro krenuti sa pravljanjem filma o Džeju. Kako ti to komentariš? Ne, pa Džej je ono, istinska legenda i svima nama mnogo nedostaje. Ali Džej, Šaban, Marinko, Kalezić, svi oni žive kroz naše, mislim, kroz pesme. I ja rado pevam sve te neke pesme, i to su ljudi koji su ostavili trag, i neizbrisiv trag. Merima Njegomir, nažalost. A da li ti se desilo nekad da pevaš bilo koju pesmu, nevezano da li je tvoja ili nečije druga, i da si tokom nastupa zaplakala jer te emotivno pogodila, iz bilo kog razloga? Pa, jesam. Ja sam nedavno, baš sam pevala Ivanova korita, i nešto sam onako imala, bukvalno neki onako film ispred, jer Merima je bila jedna istinska diva, jedan neverovatan vokal, i mnogo smo se družili tim snimanjima novogodišnjih programa, i ona je bila vrlo divna žena, jedna dama, i nekako, ne znam, jednostavno imala sam neki film, neku viziju ispred sebe, i jednostavno onako, ali
potpuno, potpuno onako, valjda zato što je njena pesma i, i jednostavno sad dosta njenih pesama je ovaj, postalo jako slušano, ja ih pevam, tako da, kažem, velikani žive kroz, kroz pesme. I Miro, da li istina te nagovaraju da radiš beogradske koncerte, a da ti nekako nećeš? Šta je, i da li je to i dezinformacija? Nije. Mhm. Nije. Pa posle ove dve pesme, ja mislim da, da može da se radi koncert. Da. I to otvoren prostor i tako. Kom ali će... o tom potom, mislim, bit ćete svi obavešteni, tako da. Zašto kad neki na društvenim mrežama okače neko tvoju pesmu, kažeš, jo, što baš tu pesmu? Pa, ali ja, ja više volim da pevam pesme mojih kolega, stvarno. Nekako prepevala sam sve pesme. Mislim, mene je stvarno sramota da se 53 godine pevam odgačit. Zaista. Ali, pa ne znam. Dobre, znaš, vi ste sve mladi, znaš, to je pesma iz 93. Ja imam 53 godine, to je imalo smisla, znaš, kad sam ja bila ono top riba, klinka, mlada, to je imalo, to je bukvalno ovaj, spot je fenomenalan, ali ljudi sada, jednostavno te mlade generacije, znači prosto ne može da se napravi nastup bez te pesme, makar tri puta ono na bis. A kako ti izgleda kada vidiš svoj duet sa tvojim dragim saradnikom Zlatkom Timotićem, Zlajom? A ne, pa to je za sva vremena, to je... To je, to je bukvalno forever, to je, to smo snimali na Ušću i ovaj, Zlaja, Zlaja je, do Zlaja je, prava, je pravio zapravo scenario i spot je napravljen bukvalno sa jednom kamerom i kada dođe ti da iskaže, iskočiš, na mene se naljutiš, kaži reči de, dve, poslušaj me, molim te, samo reci volim te. Početkom 90-ih je tvoj CD i tvoja kaseta su bila potpuno drugačija. Izabrala si da bude crvena kaseta i crveni CD i po mnogima je to tvoj najbolji album. Gde su i Strah od ljubavi i pa dobro, Manastirska vrata. Ne, to nema veze sa crvenom bojom, to ima veze sa 12 fenomenalnih pesama, 12 hitova. To se desilo se to još nekim mojim kolegama i koleginicama. Ali to, to je ljudi jednom u životu, to je ono faktor sreće, to je moment, to se desilo. Posle toga sam ja snimala mnogo, mnogo dobrih pesama, ali kompletno CD tako danas snimiti, niko to još nije uradio. Mislim u zadnjih par godina, ne, niko nije uradio. Da. Pesmu, 90-ih da. Pesmu Manastirska vrata posvećena je Svetom Vasilju Ostroškom. Da li ti se desila neka situacija kao što si otpevala u pesmi kada si otišla gore? Jeste, evo sad ću otkriti onako, kada sam išla Manastir Ostrog sa mojom kumom Manom Bekutom, prilazile smo u autu i prosto neki radio, ne sećam se, crnogorski, mi bukvalno ono parkiramo se, ulazimo i kreće Manastirska vrata. Mislim da nešto ima, da. Mislim da nešto ima. Hvala puno. Hvala vam.